Znači, tako ide. Pčela je konj, pa čovjek. Da. Četvrti, pet. Moj čovjeka možda promeniš. Da. Da. Ako ti se ne dopada. A ti se ne dopada. To je tvarljiva roba. Nalazimo se u selu Gornji Branetići na obroncima Rajac planine i na razmeđi dve opštine, Gornji Milanovac i Ljig, sa namerom da danas uhvatimo posljednju priliku da zabeležimo jednu više nego zanimljivu priču jedne bake koja je život provela na zemlji i živeći od zemlje i na tom svom putu možda najviše volela dve stvari, između ostalih raznih. Šta je sve radila, što ona kaže koliko ima godina da ih prospe ceo dan i ne bi pokupila, tako bako? Da. Ali na tom putu možda su dve najveće ljubavi i najzanimljivije priče koje je ona nama više puta pripričavala, ali nekako smo osjetili potrebu da budu zabeležene i ostanu podeljene sa svima koje to možda zanima. Jedna od njih je priča o konjima, koju ćemo možda kasnije pomenuti. A ona mnogo bitnija za sve nas, mislim da je priča o pčelama i o uzgoju pčela, pošto smo mi naučili od nje da se ljudi dele na pčelare i medare, što je isto jako zanimljivo, a ne znam koliko ljudi zna da bez pčela ne znam da li bismo preživjeli nekoliko sezona, pošto su one jako bitne za opstanak celog ekosistema oko nas, oprašivanje biljaka, oplodnju, ishranu ljudi. Čitave zajednice bi se poremetile ukoliko bi pčele nestale, a to se upravo sada dešava. Tako da bi sada bilo lepo da bakica Radmila, koja je rob Bože i na samom kraju svoje karijere, skoro vek jedan provela ovde i radila mnoge stvari. Između ostalog, pčele su ostale jedna od priča koju ona vrlo rado priča i mnoge od tih stvari koje ona nama ispričala, ja nigde pre nisam čuo, s obzirom da se nisam bavio pčelama, ali zanimljivo je bilo čuti ih. Verovatno ljudi koji se bave pčelama znaju dosta od toga, ali ona može da kaže kakav je to, kakva je to delatnost, koliko je to naporno, koliko je to, koliko ljubavi treba da bi se čovjek bavio. Koliko je lepo. I koliko je lepo. Tako da ti, bakice, možeš sad da nam pričaš kad si imala pčele, koliko ih je bilo, gde si ih držala, sve možeš polako da nam pričaš. Pa, držala sam pčele sigurno 15 godina. Dobro. Dok nije naišla ova bolest. Bolest. Ja sam sa njima radila, ništa, nisam se ni plašila, ni ujeda, nisu me ni ujedale. A jel one osjećaju kad je čovjek? Ne osjećaju. Znaju. A uz njih sam se navadila da pušim. Jako vole dim. Ali ne vole neki miris. Ne smeš namirisam. Ne prilazi tamo, ako si uzao sapun, mirišljavi ili si se namirisao, sve će napadnuti na tebe. A ovako neće. Golim rukama sam sve radila. Nijedna me nije ujela nikad. A hoćeš da počneš onu priču kako se roj skida s drveta, kako se hvata? Lako je. Od početka, kad ljudi... Moraš da vidiš prvo u košnici koliko ti je leglo pčela, koliko ima. Da li će da se roje ili neće, ili kako je sanje u košnici, sve da vidiš imaju li maticu, ako nemaju, nema. Bez matice ne mogu da žive. One su nesposobne bez nje. Mm-hmm. I onda veći oslušneš. Čuje se od matice glas, kad ona viče put, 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 put. I one sve se učute, i jutri gledaj. Gde će da odlete? Neće da odlete, nego počne da se odvaja na dasku. Jedna gomila pčela. I onda one se polako počnu da podižu, ali moraš da gledaš da ti ne pobegnu. Najbolje zemljom da ih smeteš.
Prašinom. Prašinom, busenjem, nečim da se tu blizu negde uhvate za šljivu. Kad se uhvate za šljivu, čekaš veče. Uh-huh. Onda uzmeš vrškaru, poprskaš malo šećeranom vodom i matičnjom onom travom. Podneseš košnicu gore i samo drmeš ono i one sve upadnu tu, u košnicu. Staviš jedan čašak na stolicu, spuštiš košnicu i tu noće. I streseš. Streseš i sve. Da paziš da ti ne padnu na zemlju, da ne bi pala matica dole. A možda treba reći kakva je to vrškara. Vrškara je, to je pletena kupa. Da. Koja je ovako, ima konstrukciju drvenu i između je ispletena prućem. Na vrhu ima dršku i oblepljena je blato. Ne, ne, baljegom. Baljegom. Znači mešavinom izmeta stoču. I one tu prenoće. To je nešto kao, kao hvataljka za njih. Da, držeš gore za ono i samo na djerzom ko streseš dole. One ispadnu dole. Ispadnu dole i malo, ne su počele da prave jedan kružić velikog sađa. Koliko su gore, one hitre su, vreme. Promenila je sa sobom. I onda skineš i to dole u džerzonku, njih streseš, poklopiš daskom, smanjiš leglo na voliko, ne možeš više da pustiš, da otvoriš. Ne možeš celo ono da otvoriš da bi one, i one počinju da rade odmah. I onda pogledaš kad matica na novo saće obično počnu da izlače one saj... Kućice. Kućice, one, kako da ih nazvam, na saću izvaz. Uh-huh, uh-huh. I tu ona polaže jaja i počinje da rani pčele. One donose, odmah se izlači te jaje. Saće i odmah počinju da rade. Uh-huh. I ako ćeš da razmožavaš onda od druge, možeš ti da razvojiš, da se ne leže, da, se, da ti se ne bi same rojile. Onda u malu neku vjerozelnku odvojiš tri ram, dva rama ili tri, zavisi kakva ti je košnica, koliko je jaka. Možeš dva rama, možeš tri. I turiš dva nova rama. Mm-hmm. Neizvučeno sad, one će same tu. I ona počinje da radi, da izlači saće i počinje da nosi jaja tu. Čeli mlade, vidiš, to je tako sitno, malo, koje je ona položila tu. I ona izlače rane to i zatvore tu. Saječe i tu čele počne da žive i počne da izlače se iz te kućice. Izlaze mlade čele, ali one ne idu na... Na, da rade, još te one su mlade i ne znaju, one njih rane. Mm-hmm. One donose njih hrane, matica je stalno u košnici, ona je ko gazda u kući. Mm-hmm. E onda moraš da paziš, ako je truto, ima trutova. Mm-hmm. Samo ona je, može dostanu možda 5-6, ali ko ima više, one će njih podaviti sve i izbaciti napolje. Trut ne, ništa ne radi, ono što se kaže, ja sam, živiš ko trut. Ja sam čitao neku zanimljivost vezanu za te trutove. Kaže da matica pravi selekciju trutova, određuje koji će da je oplodi, tako što im postavlja zanimljive zadatke, recimo, i u košnici i izvan košnici. Naprimjer, ne znam, leti unapred, leti unazad, prevrće se, penje se uz granje, ne znam, i onda mnogi od njih ne stignu da oponašaju taj ples. Ljubavni otpadaju. I onda ona od, na samo kraju je, samo jednog. Samo jednog. Najjače koji je kadar da te sve zadatke ponovi ili prevaziđe te, te, te teškoće, on je oplodi. Da. A njih ima 5, 6, 10, ne bit. Ima ih i više. Više. Znači možda ih bude koliko god hoćeš, samo jedan. I čitao sam da ona time izabira najbolje genetske predispozicije za potomstvo. Tako što bira najsposobnijeg truta, koja je najveštiji, ko ume da se snađe, ko ume da, da prevaziđe te neke poteškoće. Ona ne znam njih, da li je to isto. Ona njih izvede napolje iz taj koji se oplodi i on ugine. Da, da. I onima ne da drugima da se vrate u košnicu. Ne, ne mogu da se vrate. A kako ispred košnice imaju stražari?
Molim? Jel imaju stražari ispred kočnice? Da. Kako je to društvo? Kao vojska? Nema, ne može da uđe. Ako je nejače društvo i napadne ovi bruga i kočnice od komšije... Kradu im čele. Kradu im kradu med. Im med. Mm. Straža stoji stalno na dasi i čuva. Tamo ne može da uđe. Inače će se tu da kolju. Mm-hmm. Ili će ih podaviti, jer ako je nejačko društvo, osvojit će ih. Osvojit će i uništit će ih. Podavit će ih pčele. Znači kao rat neki između dve države. Onda kad primetiš to, onda odmah smanjiš tamo gde ulaze, tu ima jedna daščica, tako, te mm-hmm. povlačiš to da bide manje ili veće. Ako primetiš da je, onda smanjiš samo na voliko. Mali ulaz. Mali ulaz. Mm-hmm. E onda se one boje, ne mogu da uđu mnoge tamo. Ako neka uđe, one će i podaviti, nema ništa. Samo ćeš vidjeti pred košnice mrtve čele. Mm-hmm. Znaju da su se zarate. Branile mm-hmm. i ne dadu svoje. Mm-hmm. I onda je, možeš vidjeti kada otvoriš košnicu, ima i matica koja je otrutovna. Mm-hmm. I one leže pčele. Nego leži trutovi. Mm. I onda kad vidiš da su trutovi, onda imaš onu špaklju i samo one... Izotvaraš. Izotvaraš one kućice. Što su zatvorene gore kućice. I one će očistiti to, izbacit će i sve napolje. Mm-hmm. Samo će ostati... Nikad trut ne ide dole. On je uvek na površini, na dasci koji. Ne može, on ide po cijele gore. On je deblji, veći mnogo, da. Pa on tri put veći, pa da. I one njemu ne može, onda jede koliko on hoće, nego koliko im one dadu. Znači određuju mu i hranu i sve je koji određen. Ostaje i koji izlazi i sve, sve matica, kraljica određuje. Da. E, ona je tu gazda kuće. Mm-hmm. Ona odredi. A nju ćeš lako da poznaš, ona je veća, pčela dugačka je. Ovako ima dugačka je toliko, ja je mogu da primetim sad na televizoru kad gledam mm-hmm. čele i ako vidim maticu tamo. Ona je skroz dugačka i drugčija čele i ona je tu gazda. A inače trutovi mm-hmm. samo mogu biti na površini gore i ako, koliko im da oni dadu, toliko mogu jesti, a više ne mogu. Ja sam isto zanimljive stvari čitao iz te naše etnograđe vezane za pčele, pa se pominje isto kao med, jedna od nekih strateških proizvoda naših starih ljudi, šta su oni mogli više da proizvode, nešto što je najpotrebnije bilo, a mogli su. E, med je bio jedna od tih sirovina koje su proizvodili, pa kaže, kad su držali pčele u tim vrškarama, da. Vrcanje meda je bilo u stvari ubijanje pčela, da, tako? Da. I nešto sam saznao da je to rađeno, recimo, tačno određenog datuma, negde pred Mitrovom. To je na Krstovdan. Na Krstovdan, na Krstovdan. Da. Onda se da. Znači, Krstovdan je bio u stvari onda i stresu, smrt za pčele. Pčele dole i izgaza, jer je pospod vrelom vodom da povade med. Znači, u stvari su krali med od njih. Nisu i da. Ništa ostavljali, nego su ubijali. Ubijali pčele. Da. Koje su najteže podignu i... Da, ti osjetiš koja je vrškara najpunija i treseš i ono popariš vodom. Ili pogaziš i ono... Med izvadiš i to je to. To ti vem, a posle je drugačije bilo. E, posle kad su stigle dježonke ti... A dježonke su kutije one kockaste, je li tako? Dježonka je i ramovi i sve ti je drugčije. Objasni to kako to izgleda. Znači, to se pravilo... Skorije se to proizvelo, je li tako? Skorije se pravilo. Ja nisam držala u vrškarama, samo ono koja je se rojila da prenoći. I odmah je, kad se smrkne, prenesem i stresem. Ali kad je to počelo? Posle drugog rata? Posle. Znači pre je sve bilo u vrškarama? Sve vrškare bile pre. Posle su ljudi počeli da prave košnice i ramove i da presuju saće kad vusak da, i sve. Da, i dimilice i sve prave opremu tu svu prateću. Ti možeš sad da nabaviš sve. Sad ima to sve da se kupe, onda nisi mogu, samo si palio krpe pa je... Pa... Da, tero, rasterivo. Da. Rasterivo. Mm-hmm. I to je jedna, kako je da nazovem, biće koje
pametnije od ljudi. Pa ne kaže se pametan ko pčel. Ona će otići na koliko kilometara i vratit će se u svoju košnicu, ali neće preći ni onu drugu, treću ili četvrtu, svaka tačno ide u svoju zna. Košnicu. Nijedna neće promašiti da ide van tamo. Svaka ide, pune se joj nogice, padne na dasku da se odmori, pa tek ulazi u košnicu. Mm. I to je bilo lako i raditi dok nije ovo počelo da se prska, i sad prskaju i livade, i njive, i krompir. I ona ode i tu se otruje, poslije je naišla bolest neka i uginevo sam. Ja sam imala po 13 košnica, koliko sam imala i meda i svega. I poslije kad je naišla ta bolest, to su i napale neke vaši, kako da, ne znam kako pa se paraziti to je. Neki, na njima paraziti. Se legu neke vaške, da, da. I to na leđima im stoje gore. Po 3-4 i one od toga su se počele da uginjavaju. Mm-hmm. I trovali su se pod ovo što se prska, po livadama, po, na svaku biljku ona ne ide, i na krompir, i na paradajz, ne može ništa da dok se ne opraši. I poslije su mi uginule i poslije nisam ni držala više. Kad je to počelo, neki je tamo čiča imao, pa je on to nešto dimio, neke praškove kupio, pa da bi te vaške pale dole, poturi novinu na podnjaču, pa onda odimi i onda te vaške spadnu dole i on jutri pokupi, te to baci. Mm-hmm. I tri večeri to zadimljava i te je spasio, ja nisam mogla to da radim ni... Propale su mi tako. A sve sam sama radila, ne, da nije bio to. A je li imaš neki savjet sad kako prepoznati pravi med, pošto je to sad veoma česta pojava da se prodaje šećerani med, pa onda da li je pravi onaj kristalizovan, da li je, koja boja treba da bude, koja gustina treba da bude? Je ima neka razlika između šumskog i... Ima kada udeš u kaščicu i štegle i otegneš. Da se ne prekide. Konac mora da teče. Mora da osane. Ako si uzo i stegle od tebe do mene, da mora taj ne može da se prekine. To je pravi. Ako je pravi med. Ako je šećeran. On je vodnjav. Voden je, odmah se vidi. Mm-hmm. Mene ne treba da ga prepoznam i sad. I u tegli. A je li malo razlike između, ne znam, bagremovog, lipovog, livackog? Pa i malo je, kako ne. Boja mu je različita. Boja mu je. Livacki je najbolji, mm-hmm. Bagrenovi je samo bagrem, beo, mm-hmm. On je beo. Beo, da. A livacki je najbolji zato što je svaki razni cvet cveća, tu. I najlekovitiji. Mm-hmm. A bagrenom je samo bagren i on je beo skroz. Kad ga uzmeš, pogledneš u tegli, on je skroz beo. Mm-hmm. Z bagrena. Mm-hmm. I to ti je. A je se moglo nekad da prodati to? Je se živjelo nekad od meda? Jeste vi to uspevali da prodate? Pa, ja jeste pravili kako... neke melene? Ja nisam pravila, neću medeline. Ali on je sam po sebi melen, tako da. On ti je sam po sebi, šta ćeš od njega? Da. I onda izvadiš ramove, vidiš koliko njima ostavljaš. Ako je, dižeš prat na djerzonku, mm-hmm. I gore ako je puno, onda otvaraš one, imaš onu viljušku, otvoriš one, sve je zatvoreno. Doneseš u cistafugu i saviš, okrećeš ono i ono med izleće dole. To je vrcanje već, to da. Je vrcanje meda, da. Dole izlazi i one ramove se iscedi, vratiš na sprat opet. Ako je dobra godina i ako je dobro društvo, znači još jednom napuniti taj sprat i još drugi. I onda ćeš pogledati dojnu stranu koliko ima dole meda da im ostaviš za zimu. I onda ćeš, ako ima više i kako je društvo, ti ćeš uzeti možda jedan ili dva uzdo. Pa da, to nema. Ti procenjuješ, nećeš uzeti više nego što treba. Ti da, ćeš uzeti ti moraš deo tvoja njima za, i njima... Da prezime. Mm. Ne moš uzeti dole. A sa sprata moš uzeti sve. Mm-hmm. I onda ćeš vratiti gore, one će očistiti taj sprat skroz.
i bit će čist, načisto. Nema ništa, već je jesen došla, skinut ćeš sprat, njih ćeš dole udomiti, zaviti hartijom, smanjiti leglo da ne ulaze, da ti miši ne uđu ili nešto, da ne napadne. Dobro ćeš pokriti gor da se ne obori ona. A sad je bolje, sad imaš časopise koje možeš pročitati i sve naučiti, niko ti ne treba ništa ni da priča. Sve možeš, kad šta radiš, kad treba da ih gledaš, kad treba da ih... Ako nema dovoljno hrane, ima godina koja je loša, pa nemaju kišna i ne mogu da iskoriste ni bagre, ni cvet, zavisi, onda ih kupiš pogačice ili preranjuješ. Nikad nemoj da raniš šećerom. Mm-hmm. Sad imaju pogačice da se kupe. Otvoriš onaj celofan, pola staviš gore, staviš poklopnu dasku, papir i onda zatvoriš košnicu, smanjiš leglo i one će da jedu tu kako njima treba, da bi je preranije dok ne dođe proleće. A inače drugo ništa nemaš. Sve možeš pročitati, sad imaju časopisi. Pa jeste, ali se to sad više radi nekako sa ekonomske strane gledišta. Nema tu previše emocija, nema tu previše... To mora, mislim da je to posao koji mora se voli. Pa mora da se voli svašta što radiš, ako voliš ti ga radiš sa apetitom. Što danas ljudi to gledaju samo kolika su ulaganja, kolika je dobit i ništa više osim toga. Pa ne možeš, to ne možeš kod njega računjaš. Da, pa zato i kažeš. To zavisi od godine. Da. Ako nije godina kako treba ili kišna, ali kudri kiša i bagere propadne. Opere ga celo. Pada kiša kad je trava, nema odakle da donese. Jer ona skuplja med sa cveta i ona ga prerađiva. Da. I eto. Znači nije mali put od do meda. Do meda pa ima nije. Put dugačak. To ti je godina. I znanje, može, i ljubav. Ako je godina dobra, možeš da imaš i tri cijedjenja meda, možda imaš jedno, možda nemaš nijedno. A koliko bude otprilike po toj jednoj košnici? Može li 20 kila? Može. Jer gornji su ramljavi manji, a oni su veliki dole. Dublji, oni su veći. Mm-hmm. Onda ako su oni puni gore, možda je skineš ih sa manje da ne bidu svi zatvoreni. Ali to smatraju dobrom godinom, ako je 20 kila po košnici. Da. To je dobra godina. Kad je dobra godina... Znači ti ako si imala 15, kako si rekla, 15-16 košnica... Da, ali sam ja imala i mlade koje su se rodile, nisu sve bile stare. Nisu u istom rangu. Ne možeš isto računjati roj i staru. Da, punu košnicu. Jer bilo je godina kad sam ja mogla da podignem i drugi sprat na onaj. Pa da imaš dva sprata i napuni oba dva. Skineš jedan, doneseš, istreseš, vratiš pa drugi. Ali ako je loša godina, nemaš nijedan. I kako si ti to, pored svih tih drugih obaveza koje si imala, životinja, oranja, kopanja, sađenja, drva, spreme, kako si ti to stizala da uradiš? Da posti... Zato što sam volela. Pa to? To mi je bilo najlakše i tu sam se navadila da pušim, odem kod nje i sednem i zapalim i nijedna mi nikad. Redko kada je me neka ujela. A osete i kad si nervozan, osete? Osete. Osete. Kad si ljuti, kad si nervozan, reaguje odmah. Eto, deda nije mogao da priđe nikad, umjesto njega nešto nisu... Ne vole ni miris nikakve, ne vole ni frekvenciju nikoga. Osjećaju, znaju, osjećaju kako se ponašaš. Nema. Ja sam mogla da sedim kod nje, nijedina da me ne ujede. I si vidjela sa terapije sa pčelama šta radi? Imaju kreveti sa pčelama, dole ispod kreveta su košnice, i ta njihova vibracija služi za umirenje, ne znam, nekih bolesti ili... Pa svašta ima. Kao da one krilima proizvode taj neki spektar frekvencija. Pa kao kad legneš na taj krevet, onda ti umirenje bude, znaš. To sam sad isto sve... Pa jese, to ima u časopisima, možda pročiš da se vodačeš još. Kad sam ja to radila, nije imalo ni časopise. I ništa, to je bilo. A ta stara znanja su se prenosila od
kolena do kolena, da. Znači usmeno je predanje bilo. Ja sam od... Tebe je neko mora da nauči. Deda me naučio Čiko Dragića, i on je imao, ali on je imao samo vrškare. Mm-hmm. Nije imao džerzonke. Ja sam posle imala džerzonke. I... Ali ti je on pokazao kako jeste, prvo i to? On mi je pokazao i... Ja sam držala, imala sam... Nekad je bilo dobro, nekad je bilo loše, sve zavisi do godine. Eto, da, svaka je... godina je bila za sebe priča. Da. Da, tu nema ljutnje, to je... Pa nema nekad ništa. Je puna, nekad je manja. To ti je kogu je... Šta ti da? Kažeš, rodila mi godina ili je to... Kod nje je isto tako, ako je kiša, ona ne može da ide da radi. Mm. Oko se je se krila, ne može da leti. Mm-hmm. Znači, samo od... Stoji na dasi i čeka da, čeka da se prolepša. A kad je lepo vreme, to gde samo odleće, doleće i donosi ono na. Nogice su i male i pune su. Mm-hmm. Polena. Prvo sleti na dole na dasku. Da se odmori. Da se odmori pa bosa ulazi u košicu. To je malo stvorenje, a koliko donosi. Koliko je vredno. I pametno. I pametno. Da. I bez njih neće biti dobro. Pa bez njih ne može ništa da ti rodi, niti šljiva, niti jabuka, ni ništa dok se ne opraši. Ja, čula da neke... ja se uvijek sjećam onoga zvuka kad procvetaju trešnje, pa se sve one skupe i to kako bruji krošnja, kao da si... One bruje i oko da. Trešnje, i oko ali jabuka. Ali taj zvuk, kad sve bruji tako... Pa da, koliko... Mm. Zato su sve otišle na rad, što se kaže. Da. Kad je lepo jutro, one su pre tebe ustale i počele da rade. A one zimi uginu? Ne. Ne? Ne. Jel neki deo ugine ili miruju? Ugine ako ne vodiš računa. Ali miruju? Miruju. Možda kad otvoriš malo, toliko da izeđu, da se pročiste. Mm-hmm. Ne izeđu, neće, u košnici nema nečistoće. Mm-hmm. Izeđu te se... Umiju. Vamo... Ispogane. Ispogane, tako da kažem. Ukvare se. Prolete malo i to se vidi kako su, da se pročiste i vraćaju se u košnicu i rade dalje. Čim počne da cvetava, onda je... Svaka ti čast. Radi. Ovo si nam ispričala ljudski. Eto. I ko bude hteo da nastavi tim putem... Ko može da radi, ko hoće... Znaš šta mora da ima sigurno. Mora da ima ljubavi prema tome. Samo moraš da ih voliš. Mm-hmm. Ako ti otvoriš košnicu i lupiš ili... Trupneš. Ili... Trupneš ili nešto uplaši, ne volim da im niko dosadje Ivan. Navikne na jednog čovjeka i to je mir i tišina. Mm-hmm. Možeš prići njima kogod da si prišao čovjeku. Ništa, ja sam prilazila i bez ove, kape, bez rukavica. Mm. Samo sam jednom, bilo neko loše vreme, ja sam uzela ne rukavice od... Gumane? Nisu gumane. Mm. Bile su od ne znam, crne neke. A šta su mirisale na nešto? A? Mirisale su na neke, na najlon ovaj pa kesu. Pa ono, ja, na gumu, da. I to su me napale, da su mi sve se nabile na tu rukavicu. Napale rukavicu. Ja se sada čudujem šta je, ja sam skinula rukavicu, bacila na zemlju i one su ostale na tim rukavicama. Napadaju. Napale. A mene nisu uvijele nijedna, na golim rukama mene nisu uvijele. Mm. Vole miris duvana i moraš uzeti rakije uvek, da opereš ruke i nijek da poporeš. Dobar izgovor da pušiš i da dima. Piješ. Znači, savjet za... Nisam pila, ali sam pušila. Odličan savjet. Pijte i pušite i gajite čel. Da. I doživjet ćete stotu. Živjet ćete sigurno, ako ništa, barem ove godine. Evo, koliko ovako imaš? 85. 85, eto. Da. 85. Deda mi je slabo pomagao, on se plašio i njega su jedala i njega su, on se i naduje i po glavi s odredom. Mene nije, neka me ujede, ali to je jedan mali pobeli tu i niti sam oticala, niti
nit med. Al, malo je me bole. Ona, ona umire kad ujede. Pa ona je čupac creva. Čupa je i se creva. A osa ne. Osa je osa. Osa ubode i ode. Osa te ima otro. Otro žacne i ode, a ova se izvali joj se creva. Utroba. Da. Da. I umire. Ona ugine. A, znači ona se žrtvuje. Ona se žrtvuje. Pa ona brani ona, svoje. Ona ujede, se... ona je mrtva. Ona brani svoje. Da, i kad dođe dotle kraj. Gotovo. Pa da. Ako ujedete... Dobro si nam ovo ispričala. Sve si nam dobro ispričala. Jedna od tvoje dve ljubavi. Moje. Konji i... I pčele. I pčele. Još o vosku da kažem. Kad vidiš, video da su ti crni ramovi, kad vadiš ne na gornjem spratu, nego dole, koji su ti crni ramovi, ona neće tu da ti polaže ni leglo, ni ništa. Ona najviše voli taze ramove. Kad staviš čiste za noć, ih izvuče i, na, i nanese jaja. Mm-hmm. I odmah ih rane i odmah ih, a vosak onaj što si skinuo, one zatvore, možeš da staviš da pretopiš u jedan sudić u koji ćeš suditi malo, zavisi koliko imaš, koliko ćeš da pretopiš voska. I onaj sari i onaj što si skido sa, da otvoriš mm-hmm. ćelice, one staviš u šerpu i da provri i promješaš drvenim nešto i onda sipaš u jednu sud, zavisi koliko imaš, koliko će ti biti kružić voska. Onda ćeš sripati u jednu krpu, najbolje je bilo platneno, ili sad može i grudnjača ova, ali dvostruka. Izručiš i ono cediš, polako uzmeš dva drveta i cediš niz ono mm-hmm. da izlazi vozak. Što god možeš da iscediš, ono će se dole u toj vodi uhvatiti kružić i to će ti biti pravi vozak. A ono što je ostalo, ja sam to ostavljala, pa je dolazio neki čičat i to kupo uzima. Te, to što je otpad. Taj res. Ali on je imao neke mašine, pa presovo to što je dalje radio, ne znam. Mešali s parafinom. Neke mešalice i to. I to se mora voditi računa strogo da, bi, da ne pobuđa, mm-hmm. da ga osušiš na suncu, mm-hmm. da bi to iskoristio. Ako ti se ubuđa, neće ti voljati. Ja. Mora biti čisto i lepo. I to se sve iskoristi. A zašto se koristi? Zašto može pa da se koristi? Pa čist vosak, za svašta može da iskoristiš. Može i melem i grem. Šta god hoćeš. Mogu i preparati, i sveće i šta hoćeš. I za zakucavanje ekser. Naprimjer, ako natrljaš ekser vosko, mnogo da. Provjereno. Uvijek to radi. Samo malo, moj deda je nosio na noktu. Ovako, na noktu komadić voska i svaki ekser samo bocne u vosak i znaš kako, kako ide, kao... Pa neće ni da se iskrivi. I ne iskrivljuje se. Da. Ko neka magija. Bog. Ali konji su ti, pored pčela, isto dragi. Isto dragi. I sad volim da ga vidim. I smela sam i da mu priđem. I da ga upregnem. I da ga... Znači konji je isto čista životinja koji pčela. Da. Ako je dobar, on neće celu noć da legne, nego jede i stoji. Mhm. Imala sam i kobilu, ždrebila je se kod mene. Jutri odeš i da ste se ždrebe poštali. Sama se ždrebi. Uzela sam i kobilu ljudi, deci koje su imali veliki kašalj. Mm-hmm. Pa su to pili mleko. Na njihovo mleko je da. Lekovito. Mada je se kobila branila, ali ja kad vikrem na nju, ona ne sme da se vidi. Mrdne nikud. Mm-hmm. Ja je po muzem, nema male sise. Ali ovako muzeš i izmuzeš pun, punu flašicu ovoz. Kobilje mleko. Kobilje mleko. A pamti, a? Pamti kad je... Aj, kad je forne. Pa je vrati, a? Aj, zapamtit će te, pa će ti vratiti posle godinu dana. Šta ako si je udario. Znači ne vole, ni to ne vole. Pa ne vole, navikne i ona se, ko sa njom radi, ko je njoj gazda, može prići. Pa znači... Tela je da ih dujede drugog, ali mene nije tela nikada.
Samo te jednom? Pa dobro, jednom, ali to je se bila naljutila što sam muzla ja. Uh-huh. A kako su ti se zvali kod njih? Drina i... Miško. Drina i Miško? Da. Pa dobro, lepa imena. Ja sam išla sa njima i u Milanovac i u Lijeg i svu sam ja išla. Špediteri? Da, vozi. Nisam vozila drugom, išla sam. Pa tako te i pamte ljudi, da. Vidiš, ovdje kažu vozala one konjetine. Ko čijaš, baba. Baš me briga. Pa dobro, pa oni su ti bili i mehanizacija. Drugo i, te je vreme i bilo, nije bilo ni traktora, tad nije bilo. Bili su ti konji prevozno sesto, sad je drugo. Pa ja, oni su bili za dobavku i kad se neko razboli i teraš i sve da. Živo. I to ti. Znači, konji su posebna životinja. Ja sam držala i da ga potkujem, ili te potkivo. Ni to više nema nigde. Šta, ne, konj se ne obaljiva, nego podigneš. Nogu zavrneš. Ne, zavratiš. Podigneš nogu i tudiš je na koleno i one potkivo. Mm. Nekad zadnju malo hoće da se dicanje, ali ne sme, kad viknem na nju, ne sme da se, ni zadnju da podignem. Mm. Da se, i malo je, koji su nemoj, da ni konji, pa te gađu za zadnju nogu. Ali moji nisu smjeli. A je li imao ovdje običaj ranije za Božić da se prežu pasonice, da se vuku? Pa jesu, ja nisam išla to, zato što sam ja žensko, pa... se zajebavaju ljudi, da. Ja nisam tila to i gotovo. Baba, ko čijaš? Da. A, pa a imali su ljudi koji su s praporcima i ksonica? Pa jesu, imali su. To u Sremu tamo kod mene i dalje postoji. Drže ljudi konje samo zbog tih. Samo što ih vole. Vole, da. Iz ljubavi, ništa. Da, ali i za Božić najviše. Pa ja ono. Pa onda prežu, pa ono povorke one, pa se momci se pokazuju, pa... koji ima bolje konje, konje koji su uredni, koji su... Nakićeni, da. Da. Ali ja sam ih nešto volila, ja i danas danju volim konja. To je najplemenitija životinja. Mm. I najpametnija. Poslije čela. Znači tako ide, čela je konj pa čovjek. Da. Četvrti, pet. Moj čovjeka možda promeniš. Da. Da. Ako ti se ne dopada. Se ne dopada. To je kvarljiva roba. Malo je da se smijem. Pa lepo si nam ispričala. Baš si nam lepo ispričala. A jesi ga ti timarila, jesi ih čistila? Jel ima obaveza oko njih? Ima li obaveza oko njih? Ima. Pa kako nema? Ne smiješ mokrog da ga ostaviš nikako. Pa nema, kad ga doteraš mokrog ušta, moraš da ga očistiš slamom i da pokriješ. Da, da, ćebe se. Ćebe, to se ono suši, raniš, sipaš žita, pojiš, prilaziš. Neće prljavu vodu, neće. Neće. Zna tačno da je... Neće prljavu vodu, neće ni da nešto miriš i kanta nekako, ne na ništa smrdi. Neće da popije ništa. Mm-hmm. To je mnogo čista životinja. Dok krava legne u baljegu, sva se zalepio. Ne, nikad nije zalepljen. Da. Nije čist. Da, i ja nisam nikad vidio konje prljavo. Ima. Ima neki kad je štali, ne uslovi u štali, ali da. Redko da sam vidio da su ubalježeni. Ti mariš većeg od famom, uzmeš i očisiš, on, skineš onu vodu sa njega, pokriješ ga ćebetom, on se osuši. I oni su uvijek čisti. I to ti je. Lepo. Znači, pčele, konji, pa svi ostali. Svi ostali, dobi. Hvala ti, bakice. Dobro. Hvala što si nam ovo ispričala. Eto, vi ste mladi ljudi, pa radite dalje. Probat ćemo.